Koliko god da je Milan Isaković iz Donjeg Dobrića želeo da pobegne od poljoprivrede, čini se da mu je ipak zapisano da će svoju budućnost naći baš u sektoru agrara. Milan je svoju mladost proveo u Lešnici, u Varoši, a tek je vikendom dolazio kod oca na selo da mu pomogne u poljoprivrednim poslovima. Kako to obično biva, život ga je naterao da mu ipak Donji Dobrić postane stalno prebivalište. Posle očeve smrti, na Milanu je ostalo da brine o porodici i nastavi sa poslom koji je otac započeo. Pa krenuli smo praktično ni od čega. Od male proizvodnje, čak šta više čisto da što se zove na selu jedna krava, jedno tele, dva i onda smo počeli to malo proširivati, ali i mi smo jedno vreme gledali šta bi, kako bi. Da smo jednom baš odlučili da to malo više proširimo i Bože zdravlja, ja mislim da ćemo još proširiti, bar što se tiče bikova. Krava imamo 6 do 8, uvek 10 krava na stanju. Kad je sve dobro, dobro je, što kaže, sa njima. Malo smo imali problema sa tim vimerima, upalama, pa smo 2-3 najbolje junice morali dati na klanicu. Sa kravama do 10-ak ja ne planiram više širiti. Bikova jedno 20-25, da bi imao malo ono, uzeti godišnje malo više, što kaže, novca, para. Situacijom u mlečnom govedarstvu nije previše zadovoljan naš domaćin, a glavni razlog je niska otkupna cena koja potpuno demorališe ovog stočara. Mi dajemo naše mleko u našoj lozničkoj mlekari. A moramo da kažem, pa sad šta bilo s ovim što ja kažem, da li bi mene iscrtali, izbrisali, da nema u Srbiji jeftinijeg mleka od lozničke mlekare. Znači, ja nigde nisam čuo u Srbiji i dalje šire, vi ste prošli bar celu Srbiju, da može mleko da bude 20 i 18 i 21 dinar po litri. To je bruka i sramota, ali takva je naša mlekara. Ali mi nećemo dozvoliti, kad budemo to malo još stali, probat ćemo na neko drugo mesto davati mleko, ali ne možemo mi musti krave znati sami kako je kravo pomusti. Međutim, posao sa tovom bikova počeo je da donosi mnogo bolju zaradu i osmehe na lica stočara. Zasluge za to imaju skorašnja dešavanja na tržištu i sklopljen dogovor sa Turskom o izvozu naše govedine na to veliko tržište. Cena je skočila, telad je sve teže naći, a gotovo svaki tovljač razmišlja o proširenju svoje proizvodnje. Po tom pitanju se ne razlikuje ni Milan, pa je stoga u planu i izgradnja nove štale za 20 grla. Pa mi imamo od naših krava, ali nemamo dovoljno teladi za tov. Mi dokupljujemo što nama treba, ja kažem vam, planiram još da dokupimo i tovimo od meštana. Znači imam jednog drugara koji to nabavlja od okolnih sela. To su zdrava tela, dobra tela, jer su njihove krave, evo moje ste videli krave, ali moja krava u njoj, kako mi kažemo stojačni žargon, može se okrenu u njihove krave. To je vrlo ekstra klasa teladi. Mi smo davali bikove po 1,8, 1,9, 7 godina. Zadnjih 7 godina to nikakva cena nije. Tad je tele bilo 500 eura. 550 eura ste mogli kupiti ekstra tele. Sad su tela 600 eura, 640 eura. Dobra tela. Ali ipak, kad dođe bika, cena bika 2 eura, 30, 2,40, to ipak za nas je nešto znatno, nešto što znači. Ja sam prodao pre 15 dana po 2,10 bikove. Čujem sad su 2,5, 2,20. Opet zavisi od kvaliteta i od starosti bika. Rad sa stokom znači da vremena za predah gotovo i nema. Bilo da je na svadbi, slavi ili sa prijateljima, gospodin Isaković je uvek na oprezu. Živa stvorenja su u pitanju i problem može da iskoči u trenutku. Društveni život mu je stoga limitiran, ali ono što ga čini srećnim je ipak činjenica da je ovaj posao zbližio celu porodicu koja učestvuje u proizvodnji. Pa da, mama ona iskusnija, da, njene su krave, ona voli sa kravama. Ja gotivim krave, ali ipak malo više volim bikove, što s toga tiče. Ona radi s tim najviše, ja i supruga i sin moj. Da, mi sve pripremamo, svu hranu za njih, nas troje spremimo. Ne možete vi da nađete nekog ni da platite za tako neke stvari. Sve to mi završavamo, odradimo i što kaže, saberemo jesen, završimo i to je to. Problema ima na pretek. Ipak poslednje na pameti ovom stočaru je da kuka. Želi svog sina Isaka da uvede u ceo posao i da u tandemu svake godine malo po malo napreduju.